Seljaci! Ajde reci im nešto, zašto ćutiš? Vidi kako si jadni. Seljaci jedni! Kako si nekulturni, zašto ćutiš, reci im nešto. Dokle ćemo ovako? Ne mogu da verujem. Mala dođi. Nesi mi kafu. Ajde, brže, znaš ono macchiato sa karamelom, čokoladom, ajde. Brže. Neki donese sama. Zašto slušaš? To nije tvoj posao. Hajde uradi nešto, reaguj. To nije tvoj posao, pametnija se od nje. Sad je bolje kafa. Ali ajde reci nešto. Zašto radi? Kaka ovo kafa, šta je bre, ajde, joj. Ej, i oni papiri, ajmo te odnesi i dođi opet. Ne radi to. Pa, dokle ćemo ovako? Ništa ne znaš, joj. I sad ti čistiš, ali zar nisi umorna, ovo je tako naporno, ti to ne moraš da radiš. Beba, pusti me, gledam u to. Nisi mu ti rob, reci mu nešto može i sam da radi. Radi nešto, reci mu. Nisi njegov rob, možeš da mu kažeš da sam Alo, može. dosi se, ne vidi, gledam, ja sam ti rekao sa strane. Kako se osuđuješ? Zašto mu dozvoljavaš, ti si bolje od toga, ne moraš da ga slušaš, uradi nešto. Pravo si, ne moram ja ovo da trpim. Dokle ćemo više ovako? Dokle ćemo više ovako? Dokle ćemo više ovako?